Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Weekend kafice. Ovog puta tema će biti kako zaustaviti negativne misli. Odnosno, znate sami da se nekad dešava da prosto te misli se jako vrte i vi ne znate više kako da izađete iz tog začaranog kruga. Postoje razni nazivi za tu pojavu. Ja se time neću baviti iz razloga što mene zapravo nazivi puno i ne interesuju. Nekako više sam se usmerila ranije dok me interesovala, da kažem, ajde psihologija. Čitala sam razne knjige i onda sam shvatila da puno vremena, zapravo puno svoje energije dajem tome da naučim kako se šta zove, a nema rješenja toga. Kada sam se usmjerila pre svega na rješenje tih situacija, onda sam zapravo shvatila da ja uopšte ne moram da znam kako se nešto zove, ako znam kako to da rešim. Jer gledajte ovako, postoje tamo neka plemena, recimo, ili ranije su postojale, ljudi su živjeli u plemenima i prosto nisu imali nauku, nisu znali kako, mislim, nisu imali neku definiciju nečega, a mislim zapravo, ko želi definiciju? Pa ego voli te forme, voli da odvaja od nečega nešto. I pošto nisu imali te definicije, prosto nisu znali kako se to zove, ali su imali alate kako da to prevaziđu. I to je ono na što sam se ja zapravo usmerila pre nekoliko godina i mogu vam reći da je moj put zapravo najviše usmeren ka tome, dakle ka rešenju. E dobro, postoje dakle nazivi momentum je valjda, jel, kad krene ta jedna misao, pa dođe druga, treća, peta i onda, ne znam, momentum kao krene. Što bih ja opet rekla da je to rekao neko ko nije bivao u tim stanjima tih, da kažemo, kako mi to Ho'oponopono zovemo, sećanja. Ali dobro, ajte, ok, znači postoji momentum, postoji ta ruminacija u psihologiji, dakle tu gde postoji to vrćenje, kako zanimljiva reč, gde se dakle negativne misli nonstop vrte i prosto ne možete da ih zaustavite. To sam čitala, stvarno, to meni, bože, kako je to meni tad bilo zanimljivo, ali sad mi je stvarno onako, mislim, moram reći prevaziđeno, gde postoji neka tehnika gde vi u stvari kao trebate tim mislima, kad shvatite da se vrte, onda kao da u jednom trenutku kažete stop i kao vi ćete time zaustaviti te misli. Mislim, neverovatno da eto, neki psiholog to stvarno smatra da je to dobra tehnika. Mislim, ne znam, ok, nebitno. Eto, to sam htjela kažem, dakle, postoje razni nazivi i ja se time neću baviti. Suštine, negativne misle se vrte i da vidimo šta mi možemo da uradimo povodom toga. Ono što ja preporučujem jeste razne tehnike disanja. One su tu stvarno broj jedan, znači, ali ja ne znam da li postoji, mislim, to može biti i meditacija, ali s obzirom na to da je meditacija, da kažemo, malo već veština, jel, treba vam neko vrijeme da vi nekako uđete u ta stanja, nasuprot toga su vežbe disanja koje odmah možete da radite i koje može da radi svako. Znači, dakle, i onaj ko ne zna, prosto kada mu objasnite, možeš da počneš odmah tog momenta da primenjuješ. I to je jako važno. Ta primjena tehnika je zapravo najvažnija. To što vi pročitate i znate da postoji milijardu tehnika, ako vi to ne primenjujete i ako prosto to zbog te primjene ne dođe do transformacije i promjene, to je tako, eto, ničemu ne služi, stvarno ničemu ne služi. Kašika kao alat stvarno ničemu ne služi ako stoji u nekoj fioci. Ona služi samo ako uzmete i počnete sa njom da jedete. Dobro, dakle, tehnika disanja koju preporučujem jeste H disanje.
To je disanje koje se primenjuje u Ho'oponoponu. Imate moj video sa tom tehnikom gde je to lepo objašnjeno. Ja ću sada to ukratko objasniti, a vi prosto možete pogledati taj video pa onda tamo to detaljnije videti. Dakle, diže se na nos i diše se u ciklusima. Dakle, udišete dok brojite do 7, zadržite dah dok brojite do 7, izdišete dok brojite do 7 i ponovo zadržite dah dok brojite do 7. I onda ceo ovaj ciklus, dakle 4 puta 7, ceo taj ciklus ponovite 7 puta. Možda zvuči komplikovano, apsolutno nije. Ono što može biti poteškoća, to su tako ti neki otpori koji vam se mogu javiti, ali ne moraju. Recimo, meni je to hadisanje skroz ok, nekome se javi otpor, ali to je samo prvih puta. Znači, prve dva, tri puta kad budete disali, posle toga prosto to ide onako lakše. I jako važno u ovom svemu jeste da uopšte ne morate da brojite u vremenskim intervalima onako kako idu sekunde, dakle to bude 1, 2, 3, ne, možete baš bukvalno da brojite 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Brojite kako god vama odgovara. Ali ćete videti da ćete vremenom, ukoliko budete primjenjivali ovo disanje, vremenom ćete brojati sve sporije i sporije iz nekog neobjašnjivog razloga. Znači, ja sam isto tako počinjala, bukvalno, pošto mi je bilo onako teško kao da zadržim taj dah, onda sam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I nekako vremenom prosto su se odužili ti intervali. Bilo kako bilo, probajte ovo disanje. Jako je efikasno u bukvalno tom zaustavljanju tih negativnih misli, emocija, slika, telesnih senzacija, svega toga što se vrti i prosto vam uvlači vas u to i ne da vam da budete svesni, odnosno ne da vam da imate širu sliku. Jako dobro u tom disanju jeste što ćete morati biti prosto fokusirani na to brojanje i na te cikluse. Dakle, sada trebam da udahnem, pa sad trebam da zadržim dah, pa da izdahnem i vidjet ćete, vaša pažnja će biti u potpunosti usmerena na to disanje i um će se tu malo zbuniti. On će se zbuniti, ali mu nećete davati pažnju i vidjet ćete ukoliko budete praktikovali, naravno vi to možete nekoliko puta u toku dana da uradite, koliko budete ovo praktikovali, vidjet ćete da ćete vi postati majstor tog zaustavljanja, odnosno ja sad ne mogu ni da kažem da kod mene to nešto se i vrtete misli, mislim nekad dođe, ali ja stvarno to mogu, prosto došla sam do tačke kada mogu da izaberem da zaustavim te misli i to je to. To je što se tiče hadisanja. Druga stvar koju bih preporučila jeste meditacija. O meditaciji neću nešto posebno pričati, ali htjela sam samo da vam kažem da prosto pre te meditacije probajte ta disanja zato što su ona mnogo praktičnija i može svako da ih primeni, dok meditacija zahteva, da kažem, određenu vežbu. Dakle, treba će vam malčice vremena da prosto počnete da ulazite u ta meditativna stanja, ali isto tako meditacija je predivno stanje u kome ne može da se vrti ta misao, prosto nespojivo je sa tom ruminacijom. Kakav izraz. Tako da, eto, ta dva alata vam preporučujem kod tog zaustavljanja misli. Mislim da mnogo ljudi pati od toga, zato što je naravno većina čovečanstva nesvesna. Ja vam nisam neki pobornik tih teorija kako se čovečanstvo budi masovno. Da se čovečanstvo masovno budi, mislim da bi naš život izgledao mnogo, mnogo drugačije.
Znate, te informacije o tom masovnom buđenju, one postoje stotinama godina. Kada biste vi čitali neke knjige ranije, shvatili biste da se i ranije pričalo o tome isto, tako da ne bude se ljudi masovno, nažalost, volila bih da je to tako, ali prosto nije. To što ste vi recimo samo, na primjer, evo to je ljudi koji se bave duhovnošću, odnosno ličnim rastom, pa eto u tom trenutku prosto počnu da budu okruženi ljudima koji su iz tog sveta i onda prestaju da se druže sa, da kažem, ovim ljudima koji su nesvesni, ajde, tako da nazovemo, znači ne mislim nikog da uvredim, nego prosto ne znam koju reč bi upotrebila. I onda oni sami postaju nesvesni da izvan tog kruga tih ljudi koji se bave duhovnim radom, pa su na određenom nivou svesti, odnosno na određenom nivou duhovnog razvoja, da postoje ovi nesvesni ljudi oko njih i da je to veliki broj ljudi. Dakle, i to je jedna vrsta nesvesti. To je to što sam htjela da vam kažem. Eto, nadam se da će vam biti od pomoći. Ostavit ću vam dole link koji vodi ka videu o hadisanju. I to je to, ljudi. Ostanite mi zdravi i manje gledajte televiziju ovih dana. Ljubim vas i grlim.